Javno komunalno preduzeće Komunalac, Čačak, Moravac, Parking servis i Vodovod ostvarili su pozitivan poslovni rezultat u prvih šest meseci 2017. ali je ukazano da presek na pola godine nije značajan zbog julskih računa i da je najvažniji bilans na kraju godine. Istaknuti su i problemi sa kojima se i dalje suočavaju ta javno komunalna preduzeća. Komunalac Kubuli naravno sa sredstvima za odnošenje smeća sa seoskog područja, takođe i sa cenom za javno komunalno preduzeće Duboko, sa voznim parkom sve ono što već i znamo, ali radimo na tome i očekujemo zaista da već prvih šest reciklažnih ostrova bude na seoskom području veoma brzo, kao i devet lokacija koje su opredeljene za gradsko jezgro. Mislim na podzemne kontejnere, naravno za gradsko jezgro, gde su definisani podzemni kontejneri. Cena gasa je u prethodna dva meseca poskupila na berzi za 11%, a prošle godine u oktobru u Čačkoj cena grejanja umanjena za oko 2%. Zbog toga je moguće da će korisnike daljinskog sistema grejanja u predstojećoj sezoni dočekati i viša cena. Kuburi javno komunalno preduzeće Čačak najviše sa potraživanjem sredstava od prethodne i nekih prethodnih grejnih sezona rade i oni i mi intenzivno na tome. Učinit ćemo sve da već u septembru i oktobru, najdalje krajem septembra, vidimo kakva je cena, tržišna cena na berzi gasa. U ovom trenutku to, kao što rekao, 11% poskupljenje i učinit ćemo sve što budemo mogli da kroz neke druge vidove, pre svega naplatom potraživanja, naši sugrađani ne plaćaju grejanje skuplje nego što su ga plaćali do sada. Ali, kažem, o tom potom, to već zavisi od nekih drugih faktora. Na sednici veće je osim ostalog doneto rešenje o imenovanju Komisije za ocenu projekata u oblasti javnog informisanja. Nju će činiti Predrag Kovačević, Zoran Marijanović i Milan Petković. Mi smo se, kažem, bazirali na osnovu biografije, imali smo šest pristiglih kandidatura, čitali smo biografije i odlučili smo se da, ubeđen sam da će pre svega profesionalno i odgovorno oceniti sve projekte koji će prispeti. Iz tekuće budžetske rezerve odobreno je 216.000 dinara pomoći Marku Vujoviću iz Čačka za troškove lečenja u inostranstvu. Ovaj 21-godišnji mladić odlazi u London na operaciju srca. Najveća sredstva, naravno, ogromna sredstva obezbedila Republika Srbija, RFZO, ako se ne varam, 87.000 funti, a eto mi sa našim skromnim sredstvima iz tekuće budžetske rezerve da pomognemo našim sugrađanima da može da plati boravak u Londonu. Na sednici je razmatran izveštaj službe za budžetsku inspekciju o izvršenoj inspekciji u prvoj polovini ove godine u javno-komunalnim preduzećima, ustanovama i mesnim zajednicama. Prema rečima gradonačelnika, nisu uočene veće nepravilnosti.